Na mikrofon sam mislim. Približi ga malo, uspijem. E, ovo je moj omiljeni početak. Ovdje sam igrao kao Infected. Što moram da gledam ovdje? Dobro došli u... Jebi ga, kako bi nazvao? Carnival. Da, Carnival. Dođi matori, jao sine. Carnival, opa. Uključimo ovaj, no? Pa neće ovdje na početku da imamo onaj, kako se zove? Znate kako mi baguje, sve ti jebem. Pa isključi snimanje, majmone. Ne, moram se snimi, Virđi, ko ti kurac? Evo ga, sad je bolje. Da, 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 samo zato što smo rekli da isključiš. Nije isključio, ko ti kurac. Znam, ali nije mu ni bolje, veruj mi. Nije bolje. A on kaže da je bolje. Bolje je. Gaj ga Petković. Mare, mare! Ti jebe mu, pičku. Ej, meni bagu, jebi se. Jede me Hunter, jebi ga. I treba da te jebi. Opa, već sam dvojicu ubio. Doć. Pa ću malo anulatiram. Gde si, mare? Vidim što ima vamo gore, mora da ima. E, pa evo su vamo adrena... Jao, evo je gitara. Ovdje nikad nismo išli. Jasno, bro. Onda sam našao gitaru gore, jao. Jesi uzao? Da. Gdje onda ne... Sada še gitaru gore, jao. Jao. Charger i... Charger i kako su zoni mali što jaše, džoki. Sad će da ga popije. Nemoj neko da upali još ovo. Nemoj još, aj gore, aj gore ovdje, ej. Ooo! Amo mu jedno. Pele, rokni ga. A mater ti, vidi ga. Uuu, vidi ga, vidi ga! Ko? Jede me Hunter, jede me Hunter! Bravo, bravo, hvala. Ako ga je Mare ubio, znači. You saved Danny, you saved Pele. Hvala lepo, sinu. Hvala, hvala, aj gore, aj gore. Ode gore snajper. Molotov. Tu da je Mare otišao, smo trebali. Mislim, ne smo trebali. Sve jedno je. Ali sve jedno je. Što ne mogu gore, brate, skočim. Moram na ova kola. Ja se popnem na kola i padnem dole. Doći. Šta je ono tamo na kraju? De? Ne, ovo su one municije. Municije. Aj za posle. To su one municije. Kako to da nemaš, kako da nemaš vre, kako se zove? Šta? Heal. Healova sam se sad. Jeles? Jes. Ne, gdje su, ja ih ne vidim. Daš te mirno ti, ovo evo pozadnje. Ovo. Ajde vas dvoje, ej. Evo brate. Gdje su? Šta bro? Evo ga, spiter je negdje, ej. A da. Ma evo je bre zelena, beži kurde. Evo. Pazi što se niko nije skupio na zelenu, sam spiter. Evo ga Hunter. Jao, Charger. Ljumare. Znaš kako... E, ako si ga ti ubio, onda jebi ga. Onda sam ispalio, bre. Onda jebi ga. Brad, ja moram se healim. Healuj, healuj se. Čuvaj te! Master, vidi ga. Samo je lete. Hele, idi healis. Da. Imam ja pilula, šta ono na kraju? Ne! Nije. Au, kako sam se usrao, pogodio sam ju u glavu, brat. Ja rekao, veštice sam i vuf krv. Ne brin, da si je pogodio u glavu, skočila bi na tvoje automatski. Automatski. E, ajde dole da vidimo šta ima. E, povraćaj se, jeba. Sjedi tam. Evo, imate adrenalin, bombu, heal, sve sam uzao. Beži tamo bre. Vi mare sa leđa što ti dolazi, iz WC izlaze. To mi reci, daj mi neki mili. Evo ima opet ona municija, daj postavi onu staru Deni da uzmemo i uzmi ovo. Ajde. Pele, vrat, čekam pelet. Ajde, evo. Aj postavi vam unutra sobi. Majmone, što me udaraš? Je, spiter! Da se pokaže na snimku da... Evo ti, da sam idiot, da. Evo ti vamo imaš municiju, Deni.
Evo ti ovdje na dobro. Ne, Joki! Uzu. Dobre, Pele. Virgi, Hezern. Tako je, Virgi! Jaaa, tako je. Šta, za šta je to? A ono kad gubijem pre nego što, ali nisam ga ubio. Ne, treba da gubiješ... Pre nego što me zajaš. Čim je zajaš? 3 sekunde da prođe ili da ne prođe. Je li ima neku bombu, neku? Imam ja. Imam ovo to. Ovdje ih ima kad siđemo dole, jao, gledaj šta ih je. Jel da bacim, jel da bacim? Baci, Hunter. Hunter. Evo ti gori, brate. Dobre. Tako je, ujebote, mene zapalio. Veštica, veštica! Gdje, nemoj da desu. Plačit ću je mi negdje, jao ne, eno je tamo, eno je tamo. Gdje? Desno, jel ima neko molotovljev ili zapaljenje nešto? Ja se sad bacio. Nemoj dole da me gurate, alo. Jao jebo. Jao, eno je dole. Ajmo dole svi, ajde roknemo, ajde roknemo. Jeste ubili smokera? Nisam brate, ali sam ga odbacio od tebe. Evo, li ima tane eksplozivne runde još? Imam ja još 40. Ajde, dođi, ajde dođi vamo. Ajde. Ajde. Sad će da ga pojede, ajde. Ko drugi nego ja? Dođi kurvo, dođi vamo bre. Pao sam, pao sam. Evo me Mare, evo me Mare, uuuuhuu. Ja mi sam uvijek. Leđa, znate šta je? Bacio sam bombu, ali ja mislim da je stigla dole. I dole je stigla i nema nikog. Jo, gledaj šta ih je sa leđa. O, dobre. Mare, jesu ti Mare? Joki me jaš, ej, Joki. Pao sam dole, jebi. Evo me materi, Deni, za tebe, upiću me za tebe, Deni. De, brat? Dobre. Čekaj da repetiram. Ne mogu da pucam, brat. Sam polak. Aj, materi. To. To Deni! Gde Dejan? Evo ga revivujem. Tu je brat, samo ga nisam vidio na sekund. Moram da se healam. To bez 29 healti, idemo. Pele, healuj Mareta i ti pojedi tabletice. I ti Virđi se healuj, tako je. I Virđi daj mi tabletice. Gde si? Evo me. Evo pomoći ću ti, daj mi bilo šta brat. Stani bre u mesto. E, municija, to mi reci. Uzmite municiju i nemojte po vodi, ajmo. Gde je municija? Evo je tu dole. Gore ispred tebe, jebujte. Tama sam ostao bez... Ma dobro ta, ja mislim da ste postavili goreću, bre. Imam ja. Postavi. Ajde. Čekaj, ne mogu da preskočim ovo kamenje. Jebem ti, mamu. Aj vamo za mnom, aj. To Mare. Evo je municija ovdje, stavio sam malo. Evo je čak tamo, jebujte. Gle, šta ćeš s one strane, brate? Odmah dođem vam. Da, upravo je. Šta? Tamo ima heal i ono eksplozija. Spitter. Uzao sam heal i... To što ga ne vidim. Što je eksplozija. I ja isto. Ko bre? Ajde. Evo i dolaze. Gdje tu? Tako je. Tako je, bravo. Bravo. Samo da izađem iz vode jebene. Gdje si ti pošao? Mrš. Dobre, Deni. E, ovdje gore je charger. Leđa, momci, ljudi. Jel ih ima puno? Ne. A? Ne. E, mogu ja. Reci kad ih ima, pošto imam ono bombu. Imam i heal. Ne, to ćemo gore. Pele, nema ih više, dajmo. Spitter, sad sam ga vidio. A sad više nisi. Tako je Mare. Ajmo gore. Ajde, gore. E, to je safe room. Virđi, baci bombu, Virđi. Virđi! Beži, Mare. Pobjegao sam, ne brini. Bravo, Virđi. Bravo, majstore, bravo, ajmo dalje. Dajem pazi auto. Ajmo, safe house i tu. Ja imam jedan plus, čekaj. Ajmo, gdje je Pele? Evo. Dođe ti healam, stani. Nemojte tu bre, vidi ih. Čim živote. Virđi sa gitarom healuje. Ajde, ako nema nikog. Ajmo. Sad je stigao baš, ulazi unutra.
Suprug satro ciklu. Jeste čuli, baby? Opa, ja i vidim 77-71. To nije bitno. E, vidio, molim se. E, Pele, nismo pipnuli. Vesica ga je blajvila. Mora deli, znači, nema. Pa to zbog snimka, kako moraš? Nije, nemoj da ser, pušiš mi kurac. Mora da se pokaže sad, jebi ga. A ljava? Sve prvo mjesto, ej. A ovo je ispalo, a slučajno, a gle stvarno, jebe ga, ispalo je slučajno. Gle stvarno. Ne znam kako je to moglo da se desi. Gle stvarno, jebe.